prethodnim epizodama Transformersa Prime. Biće najbolje da mi pripazimo na vas troje. Divite se tamnom Energonu. Legenda kaže da on ima moć da oživi mrtve. Cliffjumperov signal se pojavio. Nađimo Cliffjumpera. Cliffe! Šta je ovo? Ne znam, prekrivalo je Cliffa. Čekajte, gospodaru Megatrone, ne! Ne znamo šta će biti! Čvrsto se drži, Jack! Wow! Hej, šta ti je, Arsi? Rekoh, kad ne pucaju na nas, uživat ćeš u vožnji. O, daj gas! Priprema! Pozor! Miko, ja bi trebalo da te štitim. Valkyrie, sedim vezana među 10 tona gvožđa. Zaštićena sam. Nema smisla, Bumblebee. Ti ipak voziš mnogo duže od mene. Napokon malo mira i tišine. Gosti su nekad tako dosadni. Ha? Optimus? Oh. Tako mi nebesa! Više da mrdaš. Ali kako je to moguće? Sumnjam samo na jedno, Ratchete. Tamni Energon. Gospodaru Megatrone. Kao da sva krv Unikrona uništitelja teče mojim venama. Kao da čujem njegove misli, sada znam šta mi je činiti. A kako ja mogu da vam pomognem, gospodaru? Ne ulizuj se i čekaj naređenja. Soundwave! Bojim se da je naš gospodar, kada je posegao sa zvezdama, uhvatio malo svemirskog ludila. Gospodar Megatron nije pri čistoj svesti od svog povratka. Pojačaj nivo nadzora! Ne ulizuj se i čekaj naređenja. Nisam gluv! Ali, ako je Optimus Prime živ, verujem da je u interesu gospodara Megatrona da osiguramo uništenje njegovog neprijatelja. Ako je Talog koji je Arsi našla na Cliffjumperu oživeo pokvarenu opremu, logičan je zaključak da je ista supstanca vratila Cliffjumpera sa onog sveta. Mm-hmm. To objašnjava zašto mu se signal bio iznenada vratio. Ali tamni Energon, tako je redak da jedva uopšte postoji. I otkuda sada baš na zemlji? Nekoga je doneo. Verovatno Megatron. Ali iz kog razloga? Da bi osvojio ovu planetu. Tako što će podići veliku vojsku zombija. Oh, pa,
Megatron će onda morati da pokvari mnogo rerni, mislim, gdje uopšte namerava da nađe toliko stradalih sa Cybertrona?